A to je jedno pitanje, kažem, Gospode, pa zašto se ne javiš ovim ljudima? Zašto se ne javiš ovom unesrećenom Afroamerikancu koji se valja sprženog mozga od kreka tu na sred trotoara? Zašto ovoj devojci koja prodaje svoje telo, koja će možda popiti sidu ili će daviti neki manijak u nekoj gajbi? Zašto njoj se ne otkriješ da spasi svoju mladost, možda svoju čednu dušu, ma ko zna kako je došlo do toga? A on kaže, ja sam se razopeo za sve vas i za sve njih i prolio sam krv. I dan danas ima ljudi koji idu i propovedaju, ali ljudi neće prihvatiti. To je velika tajna. Zašto ljudi neće prihvatiti? Ima ljudi kojima ti kažeš. Znači ja kad se obratio u veru, to je bilo jedno zaista stanje, da kažemo, nadnormalno, i što ja nisam išlo spektakularno, ali prosto to je zračilo. I odjednom se tu oko mene okupila neka grupica, neki 15 ljudi, uglavnom Beograđana ili Srba, koji su me znali pre, jel da? I sad vide nevjerojatnu promenu, ali na bolje. I što ja nisam puko, prso, posle tako neki bezlični bogomoljac, šta više. I krenu se oni u crkvu. I vrlo brzo su i oni spoznali na liturgiji tu blagodat. Neki njih si mi govori, čoveče, pa što mi ranije bre nisi rekao za ovo? Porekao, ja nemam potrebu nikog na silu. Evo, spoznao sam. Međutim, nisu se svi zadržali. Zašto? Zato što postoje i demonske sile koje su prisutne u podnebesju, koji su nekad bili anđeli radosti, anđeli svetlosti. Otpavši zajedno sa svojim vođem Luciferom, on postao satana, oni postali demoni. I oni izdržaju našoj vlasti, u svojoj vlasti. Ja sam bio u njihovoj vlasti. Ja vrlo dobro znam kako oni se grčevito bore za nas. Dođe ti demon noću i kaže, da si ti krenuo? Pa ti si moj. Ti služiš meni celog života. Ne može to tek tako. Da se pojavi u obliku demona bluda ili demona oblika gneva ili u obliku demona narkotika ili tako nešto. Ali ja znam da je on prevarant, je blefer. Kaže, mrš od mene u pakao. Odlazi u pakao ime se sa Hristom, Gospoda, oslobodi me ovoga. I on nestane, ostane smrad u prostoriji. Međutim, neki od tih ljudi nisu mogli da to savladaju. Krenuli su, ušli su u neku vrstu pokajanja, osjetili su da je negde tu istina, ali kao što mi jedan rekao, a i znam za više slučajeva, nema ga jednostavno, dolazi u crkvu. I sretnemo se, mi nemam pojma, Times Square, posle, ne znam, 3 meseca. Ovo rekao, gde si, brate? Nemate? A postiš. Pa šta je bilo? A znaš, kaže, ono kad smo krenuli s tobom u crkvu, čoveče Boži, ja sve ono počeo se molim i to, što na turici pričešćem jednu noći, sanjam ja, dolazi Arjuna. A on je, svi smo mi u to vreme vrlo se zanimali za dalekoistočnu filozofiju, za meditaciju, za hinduizam. A Arjuna je jedan od glavnih ličnosti u Bhagavad Gita. Bhagavad Gita je njihova induska sveta knjiga. I on je ratnik, moćan. I dolazimo Arjuna, dolazimo demon u obliku Arjuna. Sam mačem ovako na njega. Da si ti krenuo? Isto to, ti si moj. On se uplašio. Pomogao se. Nije mogu da izdrži to. Nesto ide u crkvu. Poklonio mu se. Uplašio se. Slaba mu bila vera. A mogu samo da mu kaže, nemam ja s tobom ništa. Mene je Hristos oslobodio. Nažalost se vratio tome i na sve ono staro, ko pas na bljuvotinu. Tako da je to lična borba svih nas. Naravno, Gospod je taj koji će suditi na kraju svima. On vrlo dobro zna naše slabosti. I on će biti mnogo milostiviji nego što mi mislimo. Ali naše je da poslušamo što on kaže i da se molimo za svoje bližnje. I da na prvom mjestu radimo na sebi i na taj način, stekavši tu blagodatu harizmu, mi ćemo najbolji mogući način misionariti, nećemo megafonom urlati na raskrsnicama, nego ćemo. I onda će ljudi, kad neko dođe, onda ćemo reći. A ovako da ja nekom pričam, to je nepristojno. Ja ću govoriti ljudima samo kad me pitaju. Jer da ja idem da spasavam, da cimam kao neki novoobraćeni, pa onda su odjednom se spasitelji, iscelitelji, odmah idu, propovedaju, to je besmisleno. To je prelest, to je zabluda. Celog života ću da provedem u molitvi i u svom životu i neću jednu jedinu reč da kažem ako me neko ne pita. Ali ako me pita, ja ću dati sve od sebe. Jer znam da je to vrhovna radost i vrhovno ispunjenje. Tako da, eto. Često možemo da čujemo oko nas da je vreme nikad gore. Vidimo i da su podele svuda po svetu, podele